I veliki pozdrav za sve, dobroveč i dobrodošli u drugu epizodu Karijere sa Crvenom zvezdom, koju tehnički, moram da kažem, opet nismo još uvek počeli da igramo onako, ali imamo dosta posla oko pravljenja ekipe, tako da ćemo o tom potom pričati. U, šta vas ima čoveče, nisam ni video chat. Pozdrav Nemanja Jovanović, pozdrav Bojan Mladić, pozdrav Bojan Miladić, izvini, Karlo Galić pozdrav, Luka Marić pozdrav, Mlađo pozdrav za tebe, Slovan Matić pozdrav, Rope King pozdrav, Bojan Miladić pozdrav, Nebojša Bojković pozdrav, Dinamo vodi 1-0, da, to sam video protiv Ajka. Javljite mi šta se dešava sa rezultatima, TSC sam video da gubi 4-1, pozdrav Petar Polimac za tebe, Luka Marić pozdrav, evo krenuli smo. Trebaš napraviti karijeru sa Dinamom, ako publika izglasa, ja nemam ništa protiv. Rimko, pozdrav za tebe. Ante Bebek, Balkan Liga, nažalost nema Balkan Lige, moramo da igramo u Turskoj Ligi sada. Takva nam je situacija. Mateo Blažović, pozdrav. Damjan, pozdrav. Pozdrav Nikola Đukić, pozdrav Bojane. Šta je sa TSC-om? Ništa, TSC igra koliko može. Braga je jednostavno klub dve klase bolji i to je to. Ništa tu nije čudno. Darko Selaković pozdrav, Deo Damjanović pozdrav, Nikola pozdrav. Mateo kaže, baš mi se gledalo, evo krećemo sada, imali smo neki zastoj, nisam mogu da utičem na to, tako da smo malo danas kasnije. Pozdrav Aron, pozdrav Azi Futbaler, pozdrav Bojiću, pozdrav ko još tu stigu, Nikola Tankosić, pozdrav... Mateo, pozdrav Marko Šmit. Nisam ovo već uradio sam ovo, međutim, ostalo je neke stvari da promenim. Zapravo sve smo uradili kako treba, osim što sam stavio da mi je club name, stavili smo FKCZV. I onda na svakoj tabeli, na svakoj skraćenici piše FKCZV. Dozvoljeno je najduže da bude ovo ime kluba, da se pojavlja na tabelama, na grafikama pred utakmicu, da bude 10 slova najviše. Tako da nam je zvanično ime kluba Crvena zvezda, na tabeli će se pojavljivati kao Red Star. Dakle, Red Star će pisati tamo gde piše lupam Galatasaray, Bešiktaš, Fenerbahče i tako dalje. Nama će biti Red Star, ne može da stane Crvena zvezda, jer je maksimalno dozvoljeno 10 karaktera i zato sam samo ušao da promenim, odnosno da dobijemo nove... Da dobijemo nov naziv, jer nam je u prošlom sejvu pisalo FKCZV, tako da mislim da je bolje Red Star da piše, a klub zvanično se zove Crvena zvezda, fajn, pisat će gore, abbreviation će biti CZV, naravno, financial ćemo staviti low, brand exposure ćemo staviti low, u development neka bude, evo, brand exposure medium, low development medium, low continental financial success, imat ćemo mlad tim, samo da vidimo da nam da neki igrače, prosto sve ove igrače koje sad budemo dobili ćemo prodati, dakle svi koji budu bili u rosteru bit će prodati, tako da ovo su samo igrači s kojima nažalost moramo da počnemo. Neka bude Young, neka bude budžet 50 miliona i to je to, idemo lagano na advanced. Dobro, nije bitno, imamo tu neki igrače, 20, mislim da imamo 20 i nešto igrača. Advanced career settings, dakle match difficulty na ultimate najtežem, half length 5 minuta, igraćemo u eurima, European competitions enabled, morat ćemo opet da napravimo grupe. To je posao, eto, koji će trajati malo duže. Negotiation strictness stavit ćemo na strict, ili na loose, ipak da stavimo na loose, otkud znam. Neka bude loose. Ili strik da stavim, nisam pametan, international job offers, to nas ne zanima, disabled, transfer window enabled, moramo da vedemo 22 igrača danas. Stavi C veliko i ZV malo, tako imaju svi timovi. Napravi grupe za Ligu šampiona po širima, to ćemo i da uradimo. Zrinski na korak do Evrope, zar se nije Zrinski sigurno plasirao u Evropu ili je to Velež, nisam siguran. Idna draw simulator, tu napravi grupe, molim te, a što Dimko draw simulator kad ne znamo još uvek ko će sve da učestvuje? Kako draw simulator kad nemamo sve učesnike? Ubacit ćemo sve timove koji su posveđeni u Ligi šampiona, čak ćemo staviti istu grupu koju smo imali prošle grupe, dakle igrat ćemo u grupi sa Feyenoordom, Interom i Rangersom, to je publika izglasala u prošlom streamu. Dobro. Idemo na European Competitions, editovat ćemo grupe. Dakle, ovako, da vidimo opet ko je, imamo ovaj posao, smo imali i prošli put, ali ćemo sad, verovatno neće ispasti iste grupe, međutim,
nije ni bitno. Idemo na... Champions League POC, evo ga. Samo da vidimo, Gol.com je objavio valjda ko je koji šešir. Pa da bacimo pogled. 31. augusta se inače izloče grupe. Da, imamo za sada, ostalo je da se odluči, dakle 1, 2, 3, 4, još 9 ekipa ostalo da se odluči. Ko će sve ući u Ligu šampiona. Dakle, ovako, prvi šešir je ovde, stavit ćemo, dakle, swap team, ovde ćemo staviti Manchester City. Gde nam je Manchester City? Evo ga. Manchester City neka bude prvi šešir, ovde umesto Ajaxa. Dakle, ko je još u prvom šeširu? Sevilla je u prvom šeširu. Gde nam je Sevilljica? Gde je Sevilla? Da ona igrala prošle sezone, jeste, igrala Ligu šampiona. Stavit ćemo je ovde u grupu B umesto Atletico Madrida, zameniti ovde sa Portom. Tu je Barcelona koju ćemo zameniti ovde sa Bayernom. Tu je i Napoli. Što se Napolija tiče, dakle sad ovo stavljam sve timu iz prvog šire, učestvovao Napoli u Ligi šampiona. Koje ovo je Varnamo, nikad čuo. Gde je Napoli? Evo ga, učestvovao je Napoli u Ligi šampiona, stavit ćemo ovde umesto Frankfurta. Dalje, ko je još prvi šešir? Bayern München. Bayern ćemo staviti u naredni šešir ovde sa... u stvari moram ovde da zamenimo sa nekim. Stavit ćemo ga u ovaj šešir sa Paris, umesto Paris Saint-Germaina. Paris Saint-Germain je isto taj prvi šešir. Onda ćemo Inter da izbacimo odavde i da ga stavimo tu. Milan isto da zamenimo sa Šahtjorom. Dakle, stavljamo i nas, naravno, u Ligu šampiona. Paris Saint-Germain ide u prvi šešir, je li tako? Tako je. Dobro, Napoli, Paris Saint-Germain, Real Madrid će biti u drugom širu. Benfica i Feyenoord su ostali. Benfica i Feyenoord. Ne, još neko sam zaboravio. Benfica i Feyenoord. Da li koristim Play Base Difficulty in Ultimate? Koristim. Svi prvi širimo u grupi A. Da, evo sada pravimo kako je bilo. Neymar u Al-Hilalu, da, veliko povećanje za Al-Hilal. Igraće se Sergijem, bit će zanimljivo za gledanje. Pozdrav Nikola Tankosić, pozdrav Branko Simić, pozdrav za sve. Staviću po svojoj želji, pa recimo ove ekipe koje igraju Ligu šampiona. Arsenal nije prvi šešir, dakle Benfica i Feyenoord su još ostali. Dakle, ovde bi trebalo da stavimo Benficu. Je li igrao Benfica Ligu šampiona prošle sezone? Ja ih ovde nešto ne vidim. Evo je Benfica, idu u prvi šešir. I Feyenoord. Feyenoord, morat ćemo da ga stavimo umesto Ajaxa. Dakle, ovako ćemo... stavljamo Feyenoord. I umesto Feyenoorda... Feyenoord ubacujemo ovde umesto Real Madrida. Real Madrid će biti drugi šešir. Što nam zavodi, dakle, Manchester City, Real Madrid, Sevilla. Ovde bi trebalo da uleti Manchester United. Dakle, trebamo da zamenimo neke Engleze. Ovde ćemo da ubacimo Manchester United, koji ove sezone igra Ligu šampiona. I stavit ćemo ga u grupu, a ne možemo sa Sevilljicom. Moramo tu prvo nešto da zamenimo. Stavit ćemo ga... Neko ostavimo grupe sa Napolijom, u stvari United. Inter Milan, Inter će ići u našu grupu, to smo rekli. Dakle, u grupu sa Feyenoordom. Mi ćemo biti ta poslednja grupa. Sad sam ja ovde nešto skroz pomešao, ali... Dakle, Feyenoord. Ovde ćemo... Inter da stavimo, da zamenimo Inter i Milan. Tako, Feyenoord i Inter. Mi ćemo ovde biti umesto Leipziga u sledećem širu. Dalje, Borussia Dortmund. Dortmund je tu i njih ćemo da stavimo kao sledeći šešir. Samo da vidimo gde. Stavit ćemo ih gore sa Sevilljom umesto Leverkusena. Evo, neka bude ovako. Sevilla, Dortmund. Ovde City, Real Madrid. Ovde Barca. Ko je još drugi šešir? Atletico Madrid ne može tu. Leipzig može tu. Leipzig ćemo zameniti. Leipzig ćemo ubaciti ovde umesto ekipe kome smara ovo sa grupama.
Leipzig ćemo u grupu sa Paris Saint-Germainom, ajde to nam sad odgovara, tako da uklopimo. Atletico Madrid, da li ste videli Atletico? Evo ga tu i u grupi sa Benficom, to je u redu. I još Porto i Arsenal. Juventus neće igrati, samo da vidimo gde nam je Porto, gde smo Porto stavili. Evo ga Porto, stavit ćemo ga ovde, nadam se može umesto Juventusa, može, u grupi sa Bayernom. I umesto Dortmunda ovde stavit ćemo Arsenal, mada moramo da ubacimo neku englesku ekipu, umesto Chelsea-a, dakle. Ovde ćemo staviti ekipu Arsenala. Ja sam da li me dobro čujete. Stavit ćemo grupu Inter, Feyenoord i Rangers. To je publika htjela na prošlom streamu, tako će biti. Arsenal stavljamo u drugi šešir i bit će u grupi sa... pa može ovdje Leipzig drugi šešir. Leipzig jeste drugi šešir, dakle ne mogu Arsenal i Leipzig u istu grupu. Arsenal ćemo staviti u grupu sa... Ko još nema svog drugog šira ovdje u grupu sa Barsom. Dakle, Bars i Arsenal u istoj grupi. Treći šešir, Shakhtar. Shakhtar neka budu u toj grupi sa Arsenalom i sa Barsom, to je u redu. Salzburg, što se Salzburga tiče, oni neka budu... Neće biti u ovoj grupi, jer smo tu mi. Biće recimo ovdje u grupi sa Milanom, a da će i Milan biti... Milan isto treći šešir, njih dakle ne možemo da izvučemo. Stavit ćemo ovdje umjesto Liverpoola. Sad umjesto Dinama i Zagreba stavit ćemo nas. Samo sekund, dakle Crvena zvezda. Evo ga. Mi smo tu i opet piše ovo skraćeno od CZV, to me nervira izuzetno. Hoću da piše Red Star, to sam uradio da piše tako, međutim... opet će izgleda pisati CZV, ali dobro, nema veze, očigledno da mora tako da bude. Lazio je još u Lazio ćemo staviti umesto Juventusa, čini mi se gore, tako je. Dakle, Lazio igra Ligu šampiona ove sezone, bili su drugi prošle sezone, sjajna sezona za ekipu Lazija. Neka budu u ovom šeširu i mi smo tu. Dakle, ostale su još dve grupe za dve ekipe za sledeći šešir. Ko još može bude u sledeći šeširu? Izbacit ćemo Liverpool. Liverpool ne igra Ligu šampiona. Ubacit ćemo naravno Newcastle. Newcastle koji će biti četvrti šešir. Verovatno. Mada ovde ne piše koji će šešir biti Newcastle. Jesmo propustili još neke ekipe? Da smo propustili još neke ekipe? Salzburg ima šanse da igra. U stvari Salzburg jeste u sledećem šeširu. Oni su plasirani. Mi ovdje imamo grupu, ovdje ćemo umjesto Celtica ekipu Rangersa. Sada vidimo ako je Rangers, da, morat ćemo samo da swapujemo Celtic sa Rangersima. Dakle, mi smo našu grupu završili. Feyenoord, Inter, Zvezda, Rangers, to ste izglasali da nam bude grupa. Ovo je isto realna grupa, grupa G, Kopenhagen isto ima šanse da se plasira, tako da i to je apsolutno realna grupa. Leverkusen, da li igra Ligu šampiona Leverkusen? Dinamo može da bude tu, možemo ubacit ćemo Dinamo ovde, dakle Rest of the World, Dinamo Zagreb, ako se plasira u Ligu šampiona, što da ne, evo grupa Bayern, Porto, Milan, Dinamo, što da ne. Ko još ima šansa da se plasira? Union Berlin i Lens, da, moramo i to da ubacimo. Union Berlin umjesto nekih Nemaca i ja mislim da umjesto Frankfurta taman ta priča, dakle Union Berlin ide ovde umjesto Frankfurta, City, Real Madrid, Union Berlin, Celtic. Da li Celtic može da se plasira? Moramo nekog Francuza još da zamenimo. Marseille, da li igra? Marseille igra kvalifikacije. Marseille može da ostane. Da li ima još neki Francuz koga... Moramo Lens da ubacimo, kako znamo imamo. Lens igra, umjesto Plzena, na primjer. Da li možemo da ubacimo Francuza još jednog? Lens igra potvrđeno. Evo ga. Lens ide ovde u četvrti šešir. I to je to što je potvrđeno od ekipa. Da li sam nekog propustio? Marse je tu, Celtic je već ušao, nije Celtic već ušao. Nema Celtica ovdje u potvrđenim ekipama. Lens, Braga, da, Braga igra kvalifikacije, mogli bismo Bragu da ubacimo. Da li Sporting igra? Sporting ne igra LŠ, ok, ovdje ćemo ubacimo Bragu. Braga je tu, evo Napoli, United, Braga, Marseille, jedna fina grupa. I ja mislim da je to to. Dakle, City Real, Union Celtic, Sevilla, Dortmund, Lazio, Brugge. Barca, Arsenal, Shakhtar, Lens, Napoli, United, Braga, Marseille, PSG, Leipzig, Salzburg, Newcastle, Feyenoord, Inter, Zvezda, Rangers, Benfica, Atletico, Leverkusen, Kopenhagen i Bayern, Porto, Milan, Zagreb. Da li još neko igra Celtic posuđeno? Aha, Klub Brugge ne igra, Leverkusen ne igra, kako Leverkusen ne igra? Ne igra Klub Brugge i ne igra Leverkusen. Aha,
Ok, izbacit ćemo onda te dve ekipe. Ajde da vidimo iz Rest of the World onda. Ajde ovako, tako ćemo onda da uradimo. Iz Rest of the World, ko može da, da uleti? Ko igra te kvalifikacije još uvek? Ferencvaroš je ispao. Sparta? Je li Sparta sad prošla? Da li je Sparta prošla ili Plzen ili... Ko je još ostao? Dinamo Kijev. Možda Dinamo Kijev da ubacimo. Ne znam da su oni prošli dalje. Ajde da vidimo sad baš da bacim pogled na ove rezultate šta je bilo večeras. Da vidimo ko je realno da uđe u Ligu šampiona. Povedemo ovde 2-0 protiv Klaksvikara. Baš, baš greota. Ali dobro, igraće Klaksvikara Evropu. Sparta za sad vodi protiv Kopenhagena i deluje da će proći dalje. Tako da možemo ubacimo Spartu. Evo nek bude Sparta u ovoj grupi. Union Berlin 4-6. Dobro, to je... Možemo samo zamenimo sa Celticom, dakle to je ono najmanji problem. I Briž ste rekli da ne igrajmo i Briž sa nekim da zamenimo. Ko bi mogao još tu da uleti iz Rest of the World? Young Boys ulazi. Olympic Marsi vodi 1-0, Galatasaray isto. Možda Galatasaray da ubacimo, jer ima Galatasaraya. Eto da bude još neko iz Turske. Nek bude Galatasaray, eto ta ekipa, oni su se fino pojačali i evo, mislim da smo sad završili grupe i da ovo lepo izgleda, tako da ovo će biti konačne grupe. Mislim da je to okej. Okay. Young Boys hoćete. Young Boys. Ko onda još nije siguran? Kopenhagen, evo, umesto Kopenhagena ubacit ćemo Young Boys. Evo, neka bude tako, vidim da ljudi vole ovde Young Boys, neka bude onda, neka bude ovako okej. Okay. Što ti žao, Klaksvikara igraće Evropu, ljudi imaju još šanse, imaju šanse da daju gol, što da ne, iako ovi vode 2-0 Molde, ali Klaksvikaru svaka čast. Dinamo je 1-1, Sparta vodi protiv Kopenhagena 2-1, Molde vodi 2-0 protiv Klaksvikara, Bačka i dalje gubi 1-4, PSV vodi protiv Šturma 2-1, Servet vodi protiv Rangersa 1-0, to je iznenađenje, Marce vodi protiv Panathinaikosa sa 1-0. Samo moment. Dobro. Idemo na advance. Dakle, to je to što se tiče... Kako može Young Boys spadati iz Praga da igraju zajedno? Pa dobro, to su sad detalje, mislim. Okej, okay, evo zamenit ćemo, mislim, ono, Spartu i Young Boys. Da li Dinamo može bude treći šešir? Potencijalno Dinamo bi mogao bude treći šešir, pa nek se zamene oni. Evo, na primjer, ovako, Dinamo ima dobar koeficijent. Još koristi Youth Academy, hoćemo, koristit ćemo Youth Academy, idemo na Advance. Sve je namešteno, tako da idemo lagano. Pozdrav Mihajlo Nikolić, pozdrav Vojin Vidojević. Pozdrav sve koji ste stigli. Za vas nove i za vas koji me ne znate, moje ime je Miloš Krunić, Krunalex, ja sam streamer Crvene zvezde Sport, prvi igrač i reprezentativac Srbije u FIFA. Možete me zapratiti na sledećem profilu, dakle Krunalex10, za sve što vas zanima da me pitate vezano za fudbal, odgovaram svima, generalno za fudbal, za FIFA. Tako da evo napisam kako glasi moj komentar za vas koji ćete ovo gledati na TV-u, Krunalex10, dosadan sam s ovim, ali prosto moram da napomenem. I stavit ćemo ovde, dakle overwriteovat ćemo ovu karijeru. U stvari nećemo, za svaki slučaj ćemo overwriteovati Pariz. Za slučaj da se nešto poremetilo sa skladovima, da ne moram pet puta da pravim karijeru. Tako da ćemo overwriteovati Pariz ovako sa zvezdom, evo ga Barak Bahar. I njega smo napravili, da bude skroz realistično, najsličniji grb nama smo pokušali nekako da izvedemo. Ovo je najbliže tome što možemo da uradimo. Ovaj turnir početni nećemo da igramo, jer moramo prvo da se otarasimo svih igrača iz rostera. Dakle, ovako, imamo tu neku ekipu, kažem, idemo odmah na squad hub, toga da se rastosiljamo. Dakle, svi idu na transfer listu, svi do jednog, i dovodit ćemo igrače iz slobodnih agenata. Ovo su sve autogenerisani igrači, išli smo na Create a Club, tako da su ovo igrači koje je smislio komp, da kažem tako. Koliko ih ima? 23, odlično, imamo da dovedemo barem 22 igrača. Danas će biti pregovaranje i bit će utakmica prvo, morat ćemo da odigramo i neku utakmicu. U prošlom sevu to nam je bio Sivaspor, sad ćemo vidjeti ko će nam biti ovde, dakle sve smo ih stavili na transfer listu.
Idemo odmah, dakle, 50 miliona nam je budžet. Idemo odmah da dovodimo igrače za plate, dakle, search players, idemo na transfer status, free agents i idemo da krenemo, dakle, od našeg najboljeg igrača, a to je Mirko Ivanić, trebalo bi da bude tu. Evo ga, 78 rating, Mirko Ivanić, 29 godina, vredi navodno 44 miliona, to je prosto kad pravite igrače, jednostavno kad napravite igrača mnogo više vredi jer ima neograničen potencijal, to mogu da poprave, ali u svakom slučaju ovaj Mirko Ivanić je po mom mišljenju najbolji fudbaler Crvene zvezde, tako da ćemo ga dovesti. Sad ne znam koliku platu treba da mu ponudimo, dakle između 42 i 68 hiljada za Mirka Ivanića, tako da idemo na approach to sign, dovešćemo sve igrače redom. Prosto ovo moramo ovako da uradimo, ne postoji brži i bolji način, nažalost, nema nas u igri. Biće Krušal, apsolutno ključan igrač, godinu dana ugovor, mi ga želimo na 3 godine. Godinu dana i dalje želi, counter, to ćemo 2 godine. Ok, dalje. Klauzulu ne želimo ni mi. I što se plati tiče, želi ovako, sklonit ćemo bonus. I evo Ivanić će nas koštiti recimo skoro 3 miliona. A ovaj signing bonus isto probamo da smanjimo. Da, i to je prihvaćeno. Dakle, ovo je princip. Ovo je princip kako moramo da dovedemo sve igrače. Brže ne može. Cijelo si 100 milkija staviš. Vidjet ćemo da li će vam biti dovoljno. Kažem, ako ne bude bilo dovoljno, u pauzi između streamova ću sve ovo sam uraditi. Imaćemo sve spremno za narednu epizodu. Leo Mirko Ivanić nas je koštao najviše, dakle 2 miliona u odnosu na sve. Dalje dovodit ćemo igrače na istim pozicijama, dakle direktna zamena za njega bit će naravno Aleksandar Kataj, dakle dali smo mu ovakav rating, idemo i sa njim da ispregovaramo. Između 25 i 36 hiljada, idemo approach to sign. Fabricio mora 22 puta piše hit and go, neće biti zvezda u FIFA 24, nažalost. Moguće niko nije kupio Neymara osim Arapa, košta samo 90 miliona, mislim po meni samo za njega. Pa nije to samo koga je kupio, dakle on je tamo dobio platu koju niko drugi ne može mu ponudi. Kataj želi da bude Krušal. Ne može Kataj da bude Krušal. Zašto bit će nezadovoljan ulogom? Ovo je sad problem. Ovo je sad problem. Zašto imamo Ivanića sad na toj poziciji. I Kataj ne može da bude Krušal igrač. Biće nezadovoljan ulogom, te će ga prodamo. Ajde da promo important da mu damo. I dalje želi da bude Krušal. Što se Kataj, ovo je za mene novo, kažem, nisam radio ovaj Create a Club. Dakle, bila mi ideja sad ako sam doveo Ivanića. Dakle, kapirate što sam teo, ako sam doveo već Ivanića i dao mu Krušal, mislio sam, aha, pregovarat ću sa Katajem, Kataj će u odnosu na rating teti, a buje rotation. Međutim, Krušal je problem. Krušal je problem. Ko ima iskustva s ovim? Dimko, ti si ovo radio. Šta ovde raditi? Ne mogu svi da budu Krušal. To je problem. Nemoj skipaš dane, možda ga neko uzme pre tebe. Pa nam sad Kataja neće, 31 godina, 72 rating. Šta ovde da uradim, ljudi? Neće prihvati manje, ne možemo mu damo ovu minutažu. Da li da sačekamo 7 dana? Da li da sačekamo 7 dana ili ne? Pool, ajde, vi ste pametni od mene ovde. Kataj, čekamo 7 dana. Potpisuj na krucijal. Zašto neće biti Krušal, a bit će nezadovoljan minutažom? Ja sam ovo radio, svi su hteli Krušal. Pa ne znam kako je... Znači, svi su hteli Krušala, aha. Ništa se neće promeniti za 7 dana. Sačekaj 7 dana, ništa se neće promeniti za 7 dana. Prihvati pa posle daje novi ugovor. Da, za 6 meseci, ali treba svi oni da dobiju tu minutažu, to je u tome stvar. A da, naravno, vi ste podeljeni kao i uvek. Prvo doveri Krušal igrače, da, to sam mislio, to ćemo i da uradimo sad, dakle, prvo ćemo dovesti prvu postavu, pa ćemo da vidimo u odnosu na ostalo, ali verovatno je on hteo sada Krušal, zato što Ivanić nije postavljen u prvi tim, možda i zato. Možda je i zato.
možda ga neko uzme. Ajde ovako ćemo, za Kataj i ja ćemo završimo pregovore, kako bude biće. Pregovarat ćemo opet sa njim za 7 dana. A sada u prvi tim, dakle da stavimo ovdje umjesto Četina, da stavimo Ivanića. Pa da vidimo, možda je do ovoga. Vidjet ćemo sad na drugom primjeru. Samo da vidimo formacija koju ćemo igrati sa Baharom. Dakle, šta Bahar igra? Bahar u suštini igra sa 3 pozadi, 2 u sredini. Ili igramo ovu formaciju? Ne, igramo s jednim napadačem, odnosno sa ovim krilnim igračima. U suštini igramo ovako nekako. 3-5-2. 3-5-2 igramo. Ovo nam je formacija. Krasu je Lejnika, iza njih je Ivanić. Desno i levo su Bukari i Mitrović. Centralni vezni su Stamenić i kogod je tu za sad najviše igra Kangva. Tako je, neka bude za sad ova 3-5-2. Dakle, Ivanić je tu. I sad recimo kada me postavlja Ivanić ovako, da vidimo da li će hteti za 7 dana Kataj. Nadam se da ga niko neće potpisati. Ako ga potpišu, bože moj. Vidjet ćemo način nekako da ga dovedemo ili ćemo sve ću raditi iz početka, pa u svakom slučaju u narednoj epizodi Kataj će sigurno biti u Crvenoj zvezdi, eto to da vam kažem. Ovakvu formaciju igramo u ovom trenutku, tako da idemo sad da dovedemo sve, dakle, crucial igrače za prvi tim u suštini. Dakle, idemo prvo onda idemo redom po Glazera. Dakle, sve sam ih napravio, to je trebalo nekih 6-7 sati. Omri Glazer, evo ga, 26 godina, 74 rating. Idemo njega dovedemo, on će nam skoštiti između 20 i 37 hiljada nedeljno. Dakle, probat ćemo što jeftinije. Nemoj se ti pozavi, primjeću dosta golova. Igrat ćemo kao što igra Zvezda u stvarnom životu, gledat ćemo bude što realističnije. Da probamo Important, da li će to biti okej. I on želi krušal, dakle izgleda svi ovi slobodni agenti malo jače žele krušal i to je okej, žele godinu dana, te ugovore ćemo morati da produžimo, stavit ćemo 2 godine Glazeru, to je u redu. Klauzulu ne želimo i sad što se tiče plate, daćemo Glazeru, koliko je rekao onda može, 23, evo naprimjer stavit ćemo 25, nadam se da će to biti dovoljno, 25,5, ako sklonimo ovaj bonus, Glazer, dakle za 25,5, evo imamo našeg novog golmana. Ako ode Kataj, možda možeš loan, vidjet ćemo. Nudi manje plate nego što je predviđeno. Pa evo, sad sam ponudio manje, pa je tražio više. U svakom slučaju, Omri Glazer je naš novi golman. Kataja ćemo sačekati 7 dana. I sad idem da ga postavim u ekipu. E, sad ćemo testirati. Sad ćemo da testiramo. Glazer ide ovde u prvi tim. Ok, to smo završili. E sad, idemo dakle da dovedemo rezervnog golmana. Sad smo Glazera stavili u prvi tim da ispravamo teoriju. Dakle, golman, idemo free agent. Da vidimo ko nam je golman free agent od naših. Gde su ih? Evo ih Popović i Vasiljević. Popović 69, Vasiljević 65. Idemo po, ajmo po Vasiljevića, on je onako manji rizik. Neće on igrati toliko puno. Idemo njega da dovedemo. Između 6.000 i 9.000 plata. Idemo po Nikolu Vasiljevića, naš treći golman. Da vidimo šta će hteti. Naprimjer, sporadik da mu damo. I evo, to je sad prihvatio. Dakle, bio je problem sa Katajem što Ivanić nije bio stavljen u prvi tim. Očigledno je to bio problem. Daće vam ugovor na 4 godine, recimo. To je prihvatio. Klauzulu ne želimo. Dakle, mislim da smo naši rješenje za naš problem. Želi 7.000, dobro, to je za njega. Ajde da probamo bez bonusa. Kažem da uštedimo što više možemo, sada potpišemo 23 igrača. Dobro, 62.000, toliko će da uzme Vasiljević. Tako da, ovo je način kako dovodimo igrače. Što ste liste da sve ide brže? Da, tako ćemo i dodatimo. Shortlistovat ćemo sve. Ok, to su golmani. Ajmo da vidimo defanzivce. Free agente, ne vjerujem da ih ima puno. Azarovi, odnosno Azarov. Dalje tu je Deginek. Tu je Dragović. Tu je, koga smo još imali, tu je Gobeljić. Gobeljić i dalje na našem sajtu, zvanično naš igrač. I dalje na sajtu Crvene zvezde, zvanično igrač Crvene zvezde. Tu je Leković.
Tu je Nedeljković. Tu je Nikolić. Ko je još ostao? Rodić. Vigo i Spajić su tu. Dobro, to su defanzivci. Idemo na veznjake, slobodne agente. Ado. Šolt listovat ćemo Ada. Dalje. Gjelor Kanga. Kings Kangva. Kataj, on je već na šolt listi. Mija Ilović. Stefan Mitrović. Olenka, iskautirat ćemo ga i ovako. Slavoljub Srenić, za Srenića isto. Aha, Ljuris je produžio ugovor sa Sparsima. Stamenića ćemo isto short listovati i iskautirati. I to je to od veznjaka. I da vidimo, dakle, atak, da vidimo šta imamo tu od slobodnih agenata, koga mi želimo. Osman Bukari. Koji ima sliku, tu je Uroš Kabić, tu je Vladimir Lučić, tu je Jean-Philippe Kraso, Jovan Mijatović, Jovan Šljivić, i to je to, samo vidim gde nam je Olejnika. Da li smo Olajniku negde previdjeli? Evo ga, njega sam izgleda... Aha, već sam ga stavio na short listu. Tako da, trebalo bi da su svi tu. Ajmo pogledamo short listu na brzaka. Dakle, već smo potpisali dva igrača. 1, 2... Odnosno, svi igrači smo potpisali. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11... 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26. Dakle, 29 igrača ćemo potpisati. Mislim da nisam nikog... Milunovića nismo stavili. Milunović sam izgleda zaboravio. Znam da sam ga napravio. Kako nema Milunovića? Kako nema Milunovića kao free agenta? Znam da sam Milunovića napravio. Tako da ćemo... A uvijek se nešto ovako desi. Dakle, ajde, ok, bacit ćemo sad save. Bacit ćemo save. Da vidimo da li sam ja njega napravio, zato što sam siguran da sam ga napravio. Edit created player. Evo ga, Nemanja Milunović. Team Red Bull Salzburg. Kako je, zašto je on u Salzburgu? Ništa mi nije jasno. Svi su stavljeni kao da igraju za Red Bull Salzburg. Da, iz nekog razloga je tako. Ali nije mi jasno zašto sam ih ja sve, sve sam ih ubacio. Milunovića nema uopšte kad se traži. To se i meni desilo i vama se desilo. Nema Milunovića, napravio sam ga. Aha. Ne znam ko je fora, a ima svih ostalih. Dobro, onda, mislim, bez Miluna sad, mislim, glupo je, ali opet, s druge strane, kako protiv baga. Jer stvarno nema jedino Milunovića. Dakle, idemo u Sunset Hub. Dakle, doveli smo dva golmana, jel' tako? Doveli smo dva golmana. Okej. Idemo, dakle, Crvena zvezda.
koji je to bug. Možda ima ograničen broj free agenta koje možete napraviti, možda do toga. Idemo na zvanični sajt, dakle da pogledamo igrače. Znao sam da će ovo editing biti... Editing je za zvezdu haos. Haos ste mi napravili sa tim, ali dobro, za ovu karijeru vredi. Idemo tim, da vidimo prvi tim. Dakle, da li smo nekog propustili? Popović, Vasiljević, Glazer su golmani. To je okej, okay. Potpisali smo već Vasiljevića i Glazera. Odbrana, Gobeljić, Rodić, Degenek, Dragović, Leković, Milunović, Azarov, Nikolić, Spajić, Vigo, Nedeljković, svi su tu. Svi su tu. Okej, okay. Veznjaci, Kanga, Ivanić, Kangva, Kataj, Sranić, Bukari, Lučić, Mitrović, Pruceva, Mituljikića i Kneževića nisam napravio, jer će oni biti pod dvojnom registracijom, igraću uglavnom za OFK. Beograd, Micović je tu, ali Nika je tu, Mijailović je tu, Šljivić je tu, jel Šljivić tu? Jeste, tu je Šljivić. Stamenić, Kabić, svi su tu, Mijatović, Kraso, Olejnika, svi su tu. Ne možemo Milunovića da prebacimo u neki tim, ovako van, zašto smo već ušli u roster. Ali dobro, nije igrač koji će igrati generalno za zvezdu. Nadam se, Zagović, nisi njegov repić zaboravio, ošišao ga je, Karlo. Ošišao ga je. Dobro, imamo sve, Miluna nema, ajmo još jedan da pogledamo da li je negde ipak Milunović. Ne znam zašto se nije pojavio, kad sam isto sam uradio za sve igrače. Ali, očigledno Milunovića igrica nešto ne dozvoljava. Ali dobro, nebitno. Ok, idemo, koga nema, bez njega se mora, ostalo će biti tu. Idemo po Popovića, između 12 i 17 hiljada, approach to sign. Popović će biti, probat ćemo sporadik, verovatno će hteti bude rotation, da. Biće rotacija i sa Glazerom. Ugovor ćemo mu dati na 2 godine, očigledno niko ne želi da prihvati nešto više godina. Dalje to prihvatamo i sada sa platom želi 13.000, sklonit ćemo ovaj bonus, valjda će to biti ok, hoće. Doveli smo i Zorana Popovića, dakle golmane smo sredili, ajmo sad odbranu. Ne znam ko je fora s Milunovićem, majke mi, ne znam što samo on nestaje. I FIFA ima neki problem s Milunovićem, od prilike, a bio je pre u igri, mislim ono kad je igrao po inostranstvu, bio je, možda je bug sa njim, zato što je, možda je bio, već je on bio sada u FIFA, pa su ga izbacili, zato što je igrao za Lanjuspor. Ajmo, bolje možda Gobeljića ili Sredinića da smo zaboravili, će oni verovatno otići iz kluba, idemo po igrači iz prvog tima, prvo idemo po Dragovića, Dragović će biti prvi štoper, između 31 i 46 hiljada. Da vidimo, dakle, okej, njemu dati recimo Crucial, ugovor ćemo opet na 2 godine. Pravio sam što sam sličnije mogao, u skladu sa vremenom, želi 32.000, želi ovakav bonus, trebalo bi da to bude dovoljno, dakle, za Dragovića, Crucial, štoper, najvažniji štoper. Tako da odmah ćemo sad otići da ga stavimo u prvi tim, da bismo mogli ostalim štoperima da damo manju ulogu. Dakle, ovde odmah ide. Jel Zagović beš igra? Zagović igra levog ovde štopera. Jel tako? Ovde desno igra, sad igra Degenek, u sredini je Milunović i ovde je Dragović, jel tako? Tako igramo sada. Trebalo bi da je tako. Uglavnom, doveli smo Zagović, idemo sada po... idemo po Degeneka. Approach to sign. E sad, o njemu ne znamo ništa, osim da ima rating 71-72. Vidjet ćemo što se plati tiče, koliko će hteti i to. Bolja si patch preko PC-a, nisam bio u mogućnosti. Kroz nešto nisi raspoložen večera, se raspoložen sam, što ne bi bio, nego cijela ova organizacija oko pravljenja kluba je malo onako naporna, ali doći ćemo do mečeva samo polako. Degenek daće vam ugovor na 3 godine, neće to da prihvati. Stavit ćemo 2 godine, dobro. Da, on se sad ušišao, jel tako jeste. Prihvatit ćemo što klauzule nema. E sad što se plata tiče, mi moramo da lupimo. Dakle, ako je 72, ako je Popović tražio 13-14 hiljada, možda je realno da on dobije nekih 20 hiljada. Valjda će 20 hiljada biti dovoljno za Degeneka.
Evo, 21 uboli smo okvirno, tako da kad sklonimo bonus, trebalo bi da, evo, 22.000 će ispuniti potrebe za njim. Da, Mijailović igra desnog štopera. Ko igra centralnog? Ja mislim da je centralno Mijailović, da je to zapravo formacija, da Glazer menja formacije, da Mijailović igra samo nominalno štopera, a da se prebaci u taj vezni red. Tako da evo, doveli smo i Degeneka. Dobit ćemo neke pare od prode igrača, tako da imat ćemo pare i za pojačanja. Degeneka ćemo ovde umesto Perire staviti. I sad ovde na ovu poziciju dovest ćemo Mijailovića. Gde ti je Rodić? Dovest ćemo i Rodića. Idemo u transfere. Evo ga Rodić, tu je Rodić. Dobro, ko nam je još tu za prvi tim? Spajić je objektivno za prvi tim. Mijailović je centar, valjda dovešćemo Mijailovića, verovatno će hteti bude krušal i stavit ćemo bude krušal, a sad koliko će se naći na štoperu vidjet ćemo. Uglavnom idemo approach to sign. Degenek je desno, da, idemo redom. Želim da bude important i to je u redu, to i mi želimo od njega isto. Ugovor daćemo mu na 2 godine, očigledno svi žele 2 godine pa ćemo produžavati, klauzulu ne želimo, želi 26.000 uz ovaj bonus. To bi trebalo da bude dovoljno, Mijailović je naš treći igrač, da kažemo, za prvi tim. Pravi Govilić, ja mislim da imaš bugi sa njim, vidjet ćemo. Stavi Mijailović u CB, pa razmišljao sam prvo, međutim ima bolje ocene kao CDM, a i u stvarnosti više se ubacuje kao CDM, on je u stvarnosti zapravo, samo da vidimo, dakle ovde kad bismo ubacili Mijailovića, ima minus 2, ima minus 2, tako da, dobro, za sada neka bude tu, probat ćemo da ga istreniramo da bude štoper što pre, eto čisto formacijski gledano. Mijailović, development plan, koliko bi mu trebalo da postane štoper, 45 nedelja, evo, trenirat ćemo ga za štopersku poziciju. Dobro, idemo dalje. Trenirat ćemo ga da bude štoper, jer on u stvarnosti i nije štoper, ovo je skroz realno što mi sada radimo. Dakle, zapravo Bahar ga je pretvorio štopera, on pre nije igrao štopera. To je to od odbrana, idemo potpišemo prvo timce za vezni red, a prvo ćemo početi od Marka Stamenića. Idemo approach to sign, da vidimo koliko će on platu hteti. Prebacio sam mu na CB. Da, problem je u FIFA kad pravite igrača što on ima neograničen potencijal. To moraju da srede, ne sređuju to godinama i zato su toliko visoke cene za igrače. Stamenić, probat ćemo da bude important. To je prihvatio, ugovor na 4 godine i to će prihvatiti Marko. Klauzulu ne želimo, je sad što se plate tiče, njemu sam dao rating oko 71-72, dakle isto kao Mijailović. Tako da kontam da će nekih 28.000 slično tako završiti posao. Možda sam platio više, možda manje, ali znam da ima sličan rating, tako da Marko Stamenić je naš novi igrač, idemo da ga stavimo u prvi tim. Da vidimo kakav rating ima Stamenić. Evo ga. Tu nam je i Stameni. Ovde sad idemo po Kingza Kangvu. Jel tu Bukari? Tu je Bukari. Tu su svi. Idemo sad, dovodimo sve. Idemo redom. Redom prvi tim, pa ćemo posle prvog tima dovoditi i ostale. Pored njega najviše igra Kings Kangva, koliko sam ja video, tako da idemo po njega, između 27.000 i 41.000, probat ćemo eto sa 27 da ga dovedemo, naš zambijac. Inače ja Kangu mnogo gotovim, mislim da je ovako baš car. Hoće biti barem 2 utakmice večeras, vidjet ćemo, idemo puno brzinom, jednu ćemo odigrati sigurno, koliko god da treba stream, za 2 ćemo vidjeti ako budemo imali vremena. Kangu je important neka bude, žele bude crucial, dobro, bit će crucial, igraće dosta utakmica. Daće vam ugovor na, da probamo 3. To je prihvatio, aha, sad prihvatio igrači duže ugovore, dobro. Klauzulu ne želimo i sad što se plate tiče, eto, ponudit ćemo mu, evo, 32.000. Da li će to biti dovoljno? Želi bonus, dobit će bonus, King Kangva je naš novi igrač. Idemo odmah da ga stavimo u ekipu. Kažem, ovo je najrealističnije kako možete na Sonyu da igrate sa Crvenu zvezdom. Evo ga Kangva, on igra ovde, samo da vidimo
ovo je sa DM-ovima formacija. Ajmo da vidimo samo formaciju sa CM-ovima. Isto ova, samo da su CM igrači. U suštini to je ova, da. To je ova formacija. Kangva je tu. Dragović je kapitan, jel tako? Stamenić Kangva, Yılmaz Bulut. Da, igramo ovako. Igramo ovako, s tim što ćemo malo povući ove krilne igrače. Stavit ćemo ovako. I Veznjaki ćemo povući. Malo da to deluje lepše na papiru. Kem i Špicovi neka ostanu ovako. Dakle, Zvezda sad suštinski igra u ovoj formaciji. Ivanić smo doveli, idemo po krilni igrač, idemo dakle po Bukarija i po koji još igra Leo, po Mitrovića, da, to su sledeći igrači koje dovodimo. Igramo formaciju koju igra Zvezda u stvarnom životu, dakle gledat ćemo bude što realističnije. Idemo po Osmana Bukarija. On ima rating, čini mi se, 73 ili 74, imali smo ga u prošloj karijeri. Da vidimo kako će to sada izgledati. Šta mi što Cancelo na Barsu na loan, pa njima treba desni back, City ne treba Cancelo, ja mislim da je to savršen transfer. Bukari pravo ćemo important, to je prihvatio, što se tiče njegove uloge, daćemo mu ugovor na 3 godine recimo. Što se tiče klauzule, to isto ne želimo. I sada što se tiče plate, ako ima takav rating, trebalo bi da nekih 35.000 završi posao, možda će hteti više, ali 35.000 bi trebalo da bude dovoljno, tako da Osmo Bukari je naš novi igrač. Možda smo mogli i za manje, ali gledam prema ratingzima dajem plate, dakle koliko ko je ocenjen. Ne znam što da nije zapamtio raspored, ali dobro. Neko će se složiti, neko se neće složiti sa ratingzima. Bukari stavit ćemo da bude KVRV. Idemo po Mitrovića. Mitrović koji igra po tom levom boku sad jako dobro, pokriva dobro i odbranu. Čak sam mu malo sam mu pojačao defanzivne karakteristike kad sam ga pravio. Veliki naš tanac, reprezentativac, 19 godina, 71 rating je dobio. Između 12 i 20 hiljada će biti dovoljno za Stefana Mitrovića. Tako da idemo njega da dovedemo. Squad roll, stavit ćemo da bude, na primjer, rotation. Žele bude important, dobro, bit će, igraće u prvom timu. Koliko godina želimo ga potpišemo, stavit ćemo 3 godine. Ratings je sad, neko kažem, hoće 5 godina. E, pa top, ko će nama još bolje. Klauzulu ne želimo. Kažem, neko će se složiti s ratingzima, neko neće. Ja sam gledao da budem što objektivniji. Da budu ratingzi ipak malo manji, jer igrači imaju neograničen potencijal. U drugoj sezoni ćemo već imati Ivanića na 85-6 sigurno. Klauzulu ne želimo i sad što se plate tiče, želi 16.000. Probat ćemo, eto, recimo 15. Da li će 15 biti dovoljno? Nadam se da hoće. Evo, želi 115.000 ovako sa strane. To je u redu. Dakle, evo ga i Mitrović. Privodimo kraju sklapanje prvog tima. Idemo po Krasoa i Olainku. Zavisi koliko brzo rastu ocene. Pa da, ima i toga. Vidjet ćemo kako će svi razvijeti. Tvoja tablica Premier Ligi od 20. do 1. mesta, ako može. Pa, evo, da razmislimo. Sad to je ono baš dugačko pitanje. Mišljenje o elitnoj kući Zvezda, je samo prvo na to da odgovorim. Mislim da je odličan projekat. Da opet s jedne strane jako dobar projekat, da imate uvek ono 20 igrača koji su spremni da grizu, ali opet da će tu biti svakakvih malverzacija, da to nije, mislim, malverzacija, ne u lošem smislu te reči, nego jednostavno 20 klinaca će biti favorizovano u odnosu na ostale, a omladinska škola ima zaista ovaj ogroman kapacitet i mnogo je tu fudbalera, treba odabrati 20 najboljih, a tu će biti ko je kakvih, neko će možda biti tu ko nije zaslužio, neko će biti tu ko je zaslužio, ne znam, ne ulazim, sviđa mi se ideja, samo da bude realizacija dobra i bit će sve kako treba. Dalje, idemo po... Samo sekund, nismo ubacili Mitrovića. Nismo ga ubacili. Mitrović je tu. Idemo, dakle, po naše špiceve. I onda smo završili prvi tim. Kažem, ovo će da potraje jednostavno, ali ne postoji brži način od ovoga.
Ola Inka. Ola Inka, koristit ćemo ga na špicu, kao što ga koristi naravno i kao što ga koristi i Bahar. On je taj takozvani second striker. On će sigurno htjeti da bude crucial i treba, on ima rating 76, čini mi se, ugodno 3 godine, to i mi želimo. Klauzulu želi, to ćemo lagano da odbijemo, to nas ne zanima. Dalje imamo financial terms. E sad, on ima 76, njemu verovatno treba više dati, njemu treba dati barem 40.000, možda i više, možda 45. 45 jer je ipak 76 rating, pravi igrač u igri, možda će hteti manje više. Možda sam ga preplatio, ali jednostavno ne želim da rizikujem da ovako igrač koji igra svaku utakmicu da njega ispustimo. Napravit ćemo mi Youth Academy svakako. Hoće raditi neka dodatna povećanja kao da je obična karijera? Hoćemo, naravno. Dovodit ćemo igrača, ali prvo moramo da složimo naš tim. Idemo po Krasoa. I njega smo stavili kao slobodnog agenta. Daćemo i brojeve posle. Imamo danas dosta ovog posla administrativnog, tako da kažem. Squad role za Krasoa. Probamo rotation da mu damo. Žele bude important, to i nam odgovara. Sjajan igra Krasoa kod nas za sada. Sve vrhunski. Ja sam oduševljen njim. Davno nismo imali takvog špica. Od boja čija 15. 16. Plata, on ima rating oko 70. Trebalo bi da 20.000 uradi posao. Ali daće vam u 25 jer je igrač koji je stvarno u igri, tako da, kažem, možda sam preplatio. Evo, želi 27, o tome sam vam pričao, sklonit ćemo bonus. I trebalo bi 27.000, da, 27.500 će završiti posao za Krasoa. Pozdrav Vasilije Jelić. Evo, prikazujem, najefektivniji mogući način na Sonyu kako igrati sa Zvezdom, ne postoji drugačija varijanta. Idemo naše špiceve da stavimo u prvi tim. Dakle, umjesto Yilmaza, Krasu 73, da, njemu sam malo pojačao rating. I umjesto Samarasa ovde Ola Inka, s tim što ćemo Ola Inki dati, daćemo mu odmah plan treninga. Samo da ga nađemo, on je baš LM, jel tako? Da, development plan, želimo ga pretvorimo u špica. Koliko će vremena trebati za to? 31 nedelja, pa dobro, korektno, imat će onaj uzvičnik, ali za 31 nedelju Olinka je naš novi špic. Dobro, stigli smo do toga da imamo sliku našeg prvog tima. Ja mislim da su ovo i realne ocene za prvi tim. Kažem, mislim da je Mirko Ivanić naš najbolji futbaler. Tu je Zagović kome sam napravio sličnu. On imao ovakvu zapravo karticu pre u Leverkusenu dok je bio u igri. Bukari i Stamenić su tu igri. Stamenić i Krasoa sam pojačao. Krasoa inače 70 ocenjen, počeo sam ga na 73 zato što zaista igra mnogo bolje od ratinga. Stamenića takođe, Stamenić me podsjeća na Matića u Prime-u kad je Matić bio brz, tako da Stamenić mislim da će bude pun pogoda kojoj karijeri Kangu smo napravili. Ne znam po kom modelu sam pravio King za Kangu, prema Fredu, da, prema Fredu. Znači uzao sam Freda, pogledao njegove ocene i spustio ih sve za 6-7 i dobio sam King za Kangu. Eto, na primer, tako mi je palo na pamet da uporedim slične igrače. Dakle, tu i Micović, ne znam prema kome sam pravio Micovića, prema Smith Rowe ili prema Martinelliju. Tako da to je bio neki princip kako sam pravio igrače. A sad moramo da odemo i po igrače sa klupe. Uglavnom, ovo nam je bio prvi tim. Idemo dalje, vrati Raković u Zvezdu. Ne možemo ga vratimo, zašto je evo sad i prodat, ja imam ga nema u igri. Kako si ih uspeo pojačati na PlayStation 5-ici? Odeš samo u edit players i možeš da pojačaš ratinge. Kad će utakmice, moramo da dovedemo igrače. Moramo da dovedemo igrače. Imamo još posla. Ajmo da dovedemo igrače, što bi se reklo, po bitnosti. Idemo po Gelora Kangu. Kanga koji će sigurno hteti da igra. Plati između 29 i 40 hiljada. Daće mu 13 hiljada. Žele bude important. Kanga će nam biti realna sa klupe opcija. Daće mu ugovor na 3 godine. To je prihvatio, klauzulu ne želi 28.000 i signing bonus, klonit ćemo bonus, trebalo bi da ovo bude dovoljno, 31.000, Gelt Kanga je naš novi igrač. Sad ne moramo da idemo u suštini u squad hub da ga stavljamo jer imamo popunjenih prvih 11. Ivanić si sa Mesijem, ne, Ivanić sam sa Çalhanoğlu-om, znači to mi Ivanić mnogo podsjeća na Çalhanoğlu-a, jer može da igra i centralnog veznog i ofanzivnog veznog, kao i Çalhanoğlu, sličan mi je tip igrača. Napisao negde u telefon koga sam s kim upoređivao, pročitat ću vam posle. Dalje, ko nam je i tekako bitan, Spajić nam je, da kažemo, taj četvrti štoper, tako da idemo po Spajića. On će menjati štopere koji ne budu bili, da kažemo, u mogućnosti. Pravo ćemo mu damo rotation.
žele bude important, on će isto dolazi sa klupe, dakle Spajić i Kanga su za klupu odma. Vasiljević ćemo, ovog, ne Vasiljevića, nego Bože, Popović ćemo dovesti sledećeg, ugovor na 3 godine. Klauzulu ne želimo, 23.000 želi signing bonus, kada to sklonimo trebalo bi da to bude dovoljno. Spajić je naš novi igrač. Olinka sa kim? Olinka je već u igri. On je već u igri i nije bilo potrebe da ga upoređujem. Ivanić je nama kao Messi Miami u otprilike. Ivanić igra to kod nas, to što igra Messi. Izbacio AEK Dinamo, out duže, kako izbacio? Nisu, jesu oni igrali prvi meč? AEK je pobedio. Jel jeste? Ali oni igraju i revanš meč, čini mi se za 7 dana, jel tako nešto? Kad igraju revanš meč, igra su u Grčkoj, bio onaj nered, sećam se. Prošao je Rakov, Maccabi Haifa je prošao, Slovan ispao je, neće igrati Ligu šampiona Borjan ove godine. Molde je prošao Klaksvikar, to mi je mnogo krivo, svi smo navijeli za Klaksvikar, priča godine. Kopenhagen je prošao Spartu posle penala, dobro. AEK je pobedio Dinamo, ali to je još tek prvi meč. Galatasaray je pobedio Olimpija Ljubljanu, to je negde očekivano. Braga, TSC pobedili, to je očekivano. Sumgrad, Sajnhoven, Ajhoven je za sad u prednosti i Rangers je u prednosti odnosno na Servet, to je isto očekivano, i Marsi u prednosti odnosno na Panathinaikos, to je isto očekivano, tako da sve se negde odvija, nema nekih, da kažemo, većih iznenađenja, ako mene pitate, eto iznenađenje što je Dinamo danas izgubio, ako po mom mišljenju ovo ostalo je sve manje više očekivano. Idemo dalje, idemo da dovedemo preostale igrače, dakle idemo po nekoj bitnosti za tim. Čekat ćemo Kataja 7 dana, to je jedini problem. To je jedini problem, nadam se da ga niko neće dovesti za 7 dana. Ove ostale ćemo sve dovesti sada. Idemo po golmana našeg. Gde nam je Popović? A doveli smo Popovića. Okej, okay, ko nam je još sledeći bitan? Da, Leković nam je veliki talenat. Želimo Lekovića da dovedemo, sigurno. Mislim, dovešćemo ih sve, ali idemo nekim ovaj... Da se sačesti ja na kraju. Aha, za Cidane negde novu utakmicu u Grčkoj, dobro. Leković squad roll, daćemo mu rotation, verovatno bi to prihvatio, možda smo mogli sporadik. Ugovor na 3 godine, možda će hteti, da, 5. Mladi igrači žele 5, očigledno kad ih potpisujete, žele budu osigurani. I to nama savršeno odgovara, što se plate tiče, daćemo mu, eto, 5.000. 5.000 za Lekovića. I to je to. E, ja sam imao Jockoviću isto 81 bod bez ikakvog čipa. Tako da smo se ovaj isto, na istom smo, što se kaže. Dalje. Da, ostalo je još igrač. Idemo po Azarovija. E sad ne znam, Azarovija nema njegovu poziciju igre, njega ćemo isceniramo da bude, odnosno, želi da bude important. E sad, mislim, bit će i on na klupi, to definitivno. Azarović će imati bitnu ulogu u Zvezdi. Klauzulu ne želimo. 13.500 želi, sklonit ćemo bonus. Trebalo bi da. 14.5 će biti dovoljno. Evo, tek smo sad potrošili pola budžeta. Idi na Gobeljića, ima i on bug isto. Aj, vidjet ćemo za Gobeljića. Deći, po tvojom mišljenju, Dodeka je sjedio Liverpool i Chelsea, on je novi igrač Chelsea-a. To je Chelsea potvrdio, tako da nema tu više... Ne, nema tu gde će doda, on je već otišao. Idemo po Mijatovića, koji će da nam bude taj, da kažemo, treći špic. Idemo po Jovana Mijatovića. I on je isto za klupu. 69 ima. Ne znam prema kome sam pravio Mijatovića u prošloj epizodi. Da, Mijatović sam pravio prema Florianu Wirtzu, Leverkusenu, koji je ofanzivni vezista i polu špic inače, a zna da odigra i špica, tako da mislim da, eto, mlad igrač, slične karakteristike. Stavit ćemo bude, pravit ćemo sporadik, da li će biti dovoljno. Žele bude rotation, to je okej okay za klupu, to ćemo da prihvatimo. Ugovor na 5 godina, to nam odgovara, isto ćemo mu dati platu 5.000. Klauzulu ne želimo. Plata, dakle, 5.000 iza njega. To je u redu. Da, nije se igrao prvi meč Dinama zbog onih nerada u Grčkoj i zbog onih incidenata, tako da je tek prvi meč sada gde su dobili 2-1. Vidjet ćemo da li će Dinamo uspeti da to preokrene. Dalje.
Idemo po Nikolića i Viga. Idemo po Viga. Vigo zapravo nije naš igrač, on je igrač Rivera na pozemici. Ali i dalje igra kod nas, da kažemo. Žele bude rotation, to ćemo prihvatimo. Alex Vigo, ugodno 4 godine, to isto prihvatamo. Klauzulu ne želimo. I što se plate tiče, dakle 15.500 želi, to daćemo 15.000, zrelo bi bude dovoljno. Za njega. Hoću igrati Ultimate Team, hoću. Ne u ovoj epizodi, naravno, ali igraću u novoj FIFA. Tvoje mišljenje, Dodi Liverpool, Hinkapiju, tvoje mišljenje iskreno nisam to video, nisam video vest, ali svako veoma talentovan igrač, dve pozicije pokriva. 115.000 želi još bonus. Da, Rodića mogu pretvoriti u štopera, to ćemo isto uraditi, naravno. Rodić sad zapravo igra štopera. Doveli smo i njega, idemo baš po Rodića. Između 12.000 i 17.000 želi. Milan Rodić, završamo lagano, imamo još par igrača. Rotation, to prihvatamo. Ugodno dve godine. Mislim da je Rodiću legla ova uloga sećeg štopera baš, da više nije za klasičnog beka, nema tu izdrživost. Ravno 15.000 nudimo za njega. Koga bi Real trebao dovesti od centralnog beka, Militao povređen? Pa dobro, igraće Ridiger i Alaba, ali treba im još jedan svakako, tako da iskreno nisam siguran. Verovatno će nekog iz Španije da dovedu, a bude treća opcija. Ima u ligi dobrih štopera, možda onaj Edgar iz Betisa je sjajnu sezonu imao, zaista odličan igrač. Gledao sam Betis dosta ove godine, prošle sezone i Edgar me te oduševio. Dalje, idemo po Koleta, ne, idemo po sve jedno, ajmo nekog ofanzivnog, ajmo po Lučića. Vidit ćemo za ove mlade igrače koji nemaju ove pozicije da igraju na špicu, imat ćemo B varijantu postave. Sporadik će biti Lučić, to je odgovarajuće. Koliko godina kod nas? 5 godina. To je okej. Dalje, što se tiče klauzule, to ne želimo. 17.000, ovo će biti dovoljno. Ramos idu Real kao free agent, to bi bilo zaista dobro. Real ima Nacho, da, i Nacho će biti sledeći štoper, da. Međutim, verovatno će hteti sa 4 štopera da funkcionišu, a ne znam da li Jesus Vallejo i dalje tu, da li se vratio sa pozemice. Spominje se i Nasio za Real, pa moguće i Nasio je sledeća velika stvar na tržištu, što bi se reklo. Valja neće nigde kad taj otići 7 dana, ja ne mogu ovo da radim opet van streama, majke mi. Idemo po Ada, Edmund Addo. Njemu je rating oko 67-89, ne znam koliko će hteti platu, ja se nadam da će žele bude rotation, Addo će nam igrati na sredini, to definitivno. Želimo ugovor sa Addom, pa 3 godine ćemo stavimo. Klauzula želi 4 miliona, to ne želimo. I sad plata, on želi 12.000, to ćemo glas da prihvatimo. Čak će nam i ostati neki 15 miliona za transfere, da dovedemo i mi nekog. A Vallejo Granada na pozemici. Real hoće Alfonsa Davisa, da, očito sam o tome, ali ne vedem da će uspjeti da ga dovedu, neće ga dati bar 100%. Idemo po Lazara Nikolića, naša akvizicija iz ekipe Javora. Dao onaj strašan gol Partizanu. Squad Zolo Rotation. To ćemo prihvatiti, mogu od 4 godine. Za njega to prihvata. Što Addo ne igra, pa velika konkurencija u timu. Plata 15.500, evo ponudit ćemo mu 16. Ja mislim da je to fair. I 39.000 bonus, evo 39 na ruke. Kamavinga za CB, Kamavinga igra u Realu sve što im treba, on je James Milner Reala. Inače, kako je odigrao Milnera za Brighton na desnom beku, a? Nevjerovatan čovjek. James Milner je jedan od mojih omiljenih futbolera, znači to je meni esencija futbolera. Svaka čast driblerima, Messiju, Neymaru i sve, ali biti najspremniji u ekipi Liverpoola 8 sezona za redom, ili 7, nije ni bitno, sa 35, 6, 7 godina, meni je to nevjerovatno, to je... Znači, ludilo. Biti najspremniji od svih onih, aš da ja znam, ko su igrali u Liverpoolu, to su svetska imena. Biti najspremniji igrač i da to bude James Milner. Znači, on je za mene esencija engleskog futbola. Idemo dalje, idemo po Šljivića. Neko mi je rekao Šljivić igra centralno. Ja kad sam gledao Šljivića, igrao je desnokrilnog ovog napadača. Tako da, evo, neće tražiti neku veliku platu. Pokaži fantasy team.
Ajde da preletimo lagano, ne znam da će moći da se vidi lepo na kamerici. Kontam da hoće, ali... Ajde da vidimo. Da li može se vidi? Ne može se vidi, zašto imam iza ovaj layer sa arenom. Onana, Gabriel, Estupinjan, Chilwell, Saka, Bruno Fernandes, Martinelli, Rashford, Mitoma, Watkins i Haaland. To je to. Na klupi Turner, Osula, Tarkovski i Kabore. Sporadik žele Bojan Šljivić, to će i biti, igraće povremeno, 5 godina ugovor je okej. Okay. Luton doživa katastrofu na startu, pa nije katastrofa, jednostavno Brighton je bolji od njih, nema tu šta. Luton će tražiti bodove na drugim utakmicama, nije realno oni tu da uzmu bodove, Luton će se boriti sigurno za opstanak. Dovodi Luton Krul iz Norwicha, da, odlično povećanje, Krul je fenomenalan golman ako mene pitate. Idemo po Nedeljkovića. Stoji, idemo i po Gobeljića i po, idemo sad redom, idemo po Gobelju, dobili smo sve igrače. Gobeljić i Sranić su i dalje zvanični igrači Crvene zvezde, kažem na sajtu Crvene zvezde, tako da ako ih bude Zvezda prodala, prodat ćemo ih i mi. Gobeljić, prvo ćemo mu damo sporadik, želi rotation, to će da dobije, to je okej. Okay. Jer istina se ponavlja meč United Wolves, ne vjerujem da će se ponavljati. Dve godine dužina ugovora, to se nikad nije desilo. Koliko si imao bodo? Okolo 81 bod. Bez klauzule je okej. Okay. I plata želi 17.000, toliko ćemo i da ponudimo. Gobelji, 52.000 još, to je u redu. Hitler nije još došao Luton, pa izgleda da neće ni doći zbog odlaska... neko ima tu povredu, pitanje šta će biti s Dinom Hendersonom. Dobre, ne moš bak kao ja, da, eto, doveli smo ga, idemo po Nedeljkovića. Nedeljković između 700 i 1000 eura, dosta mu je, ima za džepara, što se kaže. Squad roll, prospekt. Stavit ćemo prospekt, da imamo prospekt, ali on želi da bude sporadik, bit će sporadik. Dužina ugovora. Dužina ugovora će biti 5 godina. Accept, i što se plati tiče, evo, hiljadarka. Hiljadarka za gospodina. Srećan je kole. Tottenham se uvijek muču u Premier League s Brentfordom i ove sezone izjednačio, Tottenham treba lagano pobediti. Pa nije baš lagano, Brentford nije puno loši, Brentford nije loši od Tottenhama. Mislim, ne znam što bi Brentford bio tu neki outsider. Idemo po Sranića, ista priča. Sporadik, žele bude Sranić, ok, ugovor na 2 godine, isto ok. Želi klauzulu, ako neko plati Sranića 13 miliona i 600 hiljada i treba ga platiti toliko. I plata, evo, ponudit ćemo mu 10,5 recommended wage. I to je prihvatio Slavoljub Sranić. Izgleda barem 10 godina mlađe ovde, ali nisam mogao bolje. I Kabić, naša najnovije povećanje, 5000 će biti za gospodina. Udoš Kabić, odvratno će hteti da bude sporadik. Tako je, sporadik Kabić. Ugovor na 5 godina. To prihvatamo. Financial terms, dakle, evo neka bude 5.500. I ostaće nam, kad dovedemo Kataja, ostaćemo oko 17-18 miliona sigurno. Sa Katajem smo izrizikovali, ali prosto napravio sam grešku. Kažem, molimo se bogovima FIFA da ga niko ne potpiše 7 dana. Evo, toliko od mene. Milunovića, nažalost, nema. Iako sam ga napravio, iako sam ga stavio u slobodne agente, Milunović se ne pojavljuje u igri. Verovatno zato što je obrisan iz database, jer je on zapravo imao svog igrača u ovoj, FIFA. Međutim, od kad je prešao u Zvezdu, nije više tu. Okej, okay. Dakle, sledeća priča. Kataja čekamo 7 dana, svi ostali su napravljeni. Idemo dakle da sredimo klupu, evo nam ga prvi tim, Milović se trenira za štopera, Olinka se trenira za špica, zato imaju uzvičnik i to će tako i ostati. Idemo da poređamo klupu, dakle na klupi će biti, idemo redom, gde nam je, tu nam je Popović, za odbranu će nam tu biti, samo da vidimo gde su redom, da, bit će nam tu Spajić i bit će nam tu Azarovi. Za ovu centralnu vezu imat ćemo sledeće opcije, bit će nam tu Ado i bit će nam tu Kanga.
I za špic varijantu ovde će biti, stavit ćemo sad nekog, stavit ćemo na primjer Lučića, ali kad dođe Kataj, tu će biti Kataj. I kao špic bit će tu Mijatović ovde umjesto Buluta. Dakle, tako će vam izgledati klupa. A što se tiče ostatka rostera, da ih poređamo ovde po nekom rejtingu kako jesu. Dakle, Vigo, Nikolić, dalje Leković, Šljivić. Leković ćemo isto dati dobru šansu, naravno. Nećemo nikog prodavati od naših igrača koji su tu kod nas u timu, osim, eto, kažem, potencijalno Srenića i Gobeljića. Ovdje će biti Vasiljević, Gobeljić, Nedeljković i Srenić. Dakle, to nam je to. Nažalost, slike nemamo, ali tako je kako je. Ostaje nam još, dakle, ovde umjesto Lučića legne Kataj. Prvi tim nam je spreman, kapitan će biti Dragović. Idemo 7 dana da ćemo poslati brojeve i sve. Ali eto, uspjeli smo. Samo da vidimo kako beše ono za notifikacije, da. Youth Development, Academy Report. To ćemo sve da obrišemo. Pravit ćemo Zvezdinu akademiju, naravno. Idemo sada to da uradimo. Idemo u Office, dakle, gde to beše, u Squad, Youth Academy. Ok. Ne želimo ovog mladog, talentovanog Turčina ili Holanđanina, što je već ovaj. Yildiz, ne želim da ga dovodim, prosto želimo da bude naš talentovani igrač, tako da ćemo ih sve ove mlade igrače ćemo rilisovati, imat ćemo našu akademiju, dakle s našim mladim igračima, igrači iz Srbije. Sad, gde to beše? Youth Staff, evo ga. Imat ćemo ovog čoveka, Setup Scouting Network. Sad da vidimo, dakle, Central Europe, Eastern Europe. Idemo, Serbija, 9 meseci, 162.000, neka nam traži mlade talentovani igrače, vjerojatno ćemo uposliti još 2-3 skauta, ali o tom potom, dovodit ćemo mlade igrače iz Srbije. Možda skautu je Srbija, može, dovodi igrače svojih prostora, uzet ćemo još 2 skauta, verovatno dovodit ćemo, eto, iz Crne Gore, znamo da Zvezda ima tu ovaj jak scouting, i dovodit ćemo možda Makedonija ili BiH, ovaj, odatle ima dosta igrača poreklom iz Republike Srpske, tako će to biti verovatno još 2 zemlje. Ok, samo da vidimo što se notifikacija tiče, kako to da... Kako se beše to gasi? Stalno to zaboravim. Advanced Customization. Training Days Bypass. Email Messages Stop. To nas zanima. Da vidimo, imat ćemo sad ovi player chatovi sa igračima. Kažem, verovatno će biti gomila njih nezadovoljna. Morat ćemo to da odzadimo za ceo ovaj lažni turski roster, tako da ih nazovem. I'm just looking at options. Da to odzadimo na brzaka. Kažem, apsolutno nam je nebitno, čekamo ponude za njih. Evo ga, Dragović, future is exciting. Daćemo našim igračima i planove treninga i sve, čekamo da se svi isprodaju. Ićemo na advance, čekamo 7 dana, čekamo Kataja. Kovačević, sam se... Prihvatat ćemo sve, nećemo gledati cifru, dakle, gde odu igrači, otišli su. Stop, 7. Club isn't meeting their demands. Igrači nisu srećni sa platama i sa ne znam sa čim, nešto igrači nisu srećni, ajmo da vidimo šta se dešava. Igrači su svi zadovoljni. Verovatno ovi što su na transfer listi nisu zadovoljni, ali vidite, nemamo ni jednu negativnu stvar, svi su content ili happy. Tako da je ovo verovatno neki bug, jer smo sad doveli 20 igrača odjednom. Pozdrav sve koji ste stigli, pozdrav Marko Bulatović, pozdrav za sve. Skautiramo, kažem, u Srbiji. Uzet ćemo još neke skaute, samo da vidimo. Da, evo sad nam ovde piše, sad nam piše ovde Red Star. Nisam mogao ovde da upišem da piše Crvena zvezda, dozvoljeno je 10 karaktera najviše. Zato stoji Red Star. Igramo Tursku ligu, to su ljudi izglasali da bude zanimljiva liga. Rival nam je Bešiktaš zbog boja, tako da... Da vidimo da li možemo da dovedemo... Da li možemo da dovedemo Kataja. Još jedan dan.
još jedan dan za Kataja, da opet ispregovaramo. Stop, trebalo bi bude dovoljno. Odlazi ovaj neki igrač koji nam je bio tu, David Kovačević. Zaradit ćemo novca prosto eto za te scouting mreže, to nam je bitno. Otkud Glazer u 74 overall, tako sam napravio da ima. Mislim da je to realan rating za njega, reprezentativni golman je Izraela, odlično brani. Ne znam koga sam uzao kao model za njega. Wuhan želi ovog Amosa, kako god, kažem, neki lažni igrač. Trebalo bi po 7 dana da možemo da pregovaramo sa Katajem i možemo. Možemo, idemo i njega da još dovedemo. Dakle, Kataj će nam biti na klupi. Important, evo sad želi da bude important i bit će sa klupe, realno. On će menjati Ivanića. Ugovor će mu dati na 3 godine. Možda će hteti manje, ali evo 3 je okej. Klauzulu ne želimo, želi 24.000, signing bonus. Trebalo bi ovo da bude dovoljno. Tako da, Aleksandar Kataj je naš novi igrač. I uspeli smo ovaj sve. Da, Ramsdela, kao model, evo, sad ću vam reći šta sam koristio kao modele za... šta sam koristio kao modele za pravljenje igrača. Negde sam to napisao. Samo sekund. Da, za Glazera sam koristio Ramsdela, za Gobeljića Maitland Nilesa, za Kangvu Freda, za Azarova onog Luku Neca, onaj talentovani bek iz Nemačke. Za Nikolića sam koristio Stojkovića, našeg Fiću Stojkovića. Za Nedeljkovića Livramenta, za Ivanića Čalhanoglua, za Lučića Martinelija, za Mitrovića Saku, za Šljivića Smitrova, za Kabića Laineza. Kosica mi je bila slična, tako da, eto, to mi je palo na pamet. Ovi ostali su svi bili već u igri. A ako nisu bili u igri, imali su pređašnje kartice i pređašnje svoje verzije u igri, pa sam koristio njihove posljednje verzije kao model za njih. Ovo igrač koji sam nabrojao, oni nikad nisu bili u FIFA, tako da... eto, to je to. 80% Arsenal. Pa da, zato što te igrače ono najbolje poznajem i onda znam kako da ih pravim. Ok, idemo u team management, idemo da stavimo, dakle... Umesto Lučića ovde Kataja, Lučić ide u ovaj donji dom, što bi se reklo. Evo, neka bude ovako. I to je to, imamo sve, Milunovića nemamo i nemamo, dakle, Pruceva, Kneževića i Mituljikića koji će igrati s dvojnom registracijom, tako da bez nekih igrača smo, ali oni najvažniji su tu i možemo biti zadovoljni. Mislim da smo odradili ovaj teži deo. Idemo, kažem, da vidimo kad nam je prvi meč u ligi, gde ćemo i utakmicu. Kalendar, utakmica protiv Alanyaspora. Eto, igraćemo protiv Alanyaspora u gostima. Idemo do 23. Da vidimo šta će se desiti u međuvremenu. Želim da prodam, kažem, sve igrače. 1.700.000. Delegate... Samo vidimo, ma kako god, kažem, nije nam bitna lova. Ovo je Murat Yilmaz. Delegate, ok, za Hasana, kažem, sve prihvatamo. Ovo je samo neki dodatni novac, tako da kažem. Yilmaz sale agreement, prihvatamo, sve ćemo to iskoristiti za akademiju. Daću im development plan od 1. septembra, kad budemo skroz ceo roster rasteretili, daćemo im tada i brojeve, to ću zapravo ja da uradim između, da bismo mi mogli da se fokusiramo na mečeve i na potencijalne transfere, šta nam treba da pojačamo ekipu. Hoće li dovoljiti neki iskusni igrače? Hoću, radit ćemo transfere u narednoj epizodi, dakle u četvrtak radimo transfere, koga želite da nadogradimo na ovu zvezdu. Imamo dobar squad depth, samo da vidimo ko još. Još jedna ponuda za Yilmaza. U stvari ovo je neki drugi Yilmaz, nije ni bitno. Kažem, dolaze nam ponude za ove naše turske igrače. Kajsedo, ne, Kajsedo će biti top. Tu nema šta, Kajsedo je doktor futbala. Vidjet ćemo kako će to da izgleda. Hasan Sol, za Guterres smo dobili ponudu. Idemo dalje.
da se rasteretimo svih ovih custom igrača. Kupi skauta sa 5 zvezdica hoćemo 1. avgusta. Ta ćemo dovoditi igrače iz Crne Gore. Ilmaz prodat. Ovaj jedan se nije dogovorio. Neki Sadik, neki lažni Sadik. Za 2 miliona u Sassuolo, pa nije to loše. Nije ni to loše. Bulut žele nekog u zamenu. Delegate ne zanima na zamena. Želimo samo da prodamo igrača. Kako znamo imamo. I dolazimo do prvog meča. Ozgur Yılmaz odlazi. Otkud turska liga, za nije trebalo bude Liga Istočne Evrope, nažalost ne može se napravi. Kad idete Create a Club, idete u neku ligu koja je već napravljena. Bilo je glasanje da li će biti, koja će liga biti. U početku je bila rumunska, međutim zbog kvaliteta lige odlučili smo se da bude turska, da bismo imali nekoliko derbija i pored Evrope, dakle da ne bude cela sezona u 6 mečeva u Ligi šampiona, nego da bude prosto i tursko prvenstvo, da se borimo i za tu Ligu šampiona, da bude što interesantnije. Tako da po meri nam je negde liga, nije liga petice, ali opet je liga sa 6-7 izuzetno kvalitetnih timova koji su se ozbiljno pojačali, tako da neće biti lako kako god da obranemo. Idemo da odigraćemo, stavit ćemo sad brojeve i odigraćemo jednu utakmicu. To će biti plan za ovu epizodu. U narednoj epizodi dovodimo transfere. Sadik prodat, Bulut agreement, to ćemo da prihvatimo. I dolazimo na prvu utakmicu, a to je utakmica protiv Alanya Spora. Captaincy, ko za captaincy? Ola Inka kao da bude kapten, ništa od toga, Zagović je kapten. Ovako, prvi tim. Da, klupa nam je malo nezadovoljna, nisu baš, nije im neki sharpness. Ostalo je još dosta igrača da se proda odavde. Mi ćemo neki otpustiti, otpustit ćemo dva igrača. Samo da vidimo, idemo u Squad Hub. To će nas košta određeni novac, ali dobro, imamo novca. Otpustit ćemo dva igrača od kojih najmanje možemo da zaradimo. Za ovog parkera nismo dobili ni jednu ponudu. I ovaj Bulut, ne znam da se pregovara sa njim, ali njega ćemo isto da relisujemo. Dakle, što manje da ima ovih igrača. Idemo da damo brojeve. Idemo da damo brojeve. I možemo u utakmicu. Samo sekund, imam sad ovde sajt ispred sebe. Popović broj 1. Zoran Popović je naš broj 1. Idem po brojevima koji su zvanično u klubu. Vasiljević nosi 27. 27 Nikola Vasiljević. Omri Glazer nosi broj 18. Evo, za vas koji ne znate brojeve, koje nosi ko u klubu. Što se tiče odbrane, Gobeljić 77. Dobio 48, ovde je interesantno. 77 nosi Gobelja. Rodić je sledeći. Rodić nosi 23. Sve sam ovo preznao na pamet sad kad se promenila sezona. Neki su menjali brojeve i onda rekao, neću da lupam. Degenek je dobio trojku. Gde nam je Degenek? Degenek baš ima lik, je li tako? Njega sam promašio možda. Evo ga. Degenek, kit number, 29 ovde dobio. Dobio je 3. U Zvezdi nosi. Dragović nosi 15. Dragović je dole. 5 je dobio ovde. 15 nosi u stvarnom životu. Leković 44. Milunović 19. Milunovića nekako nema u igri. Ne znam zašto ga nema kad sam ga napravio. Videli ste u Created Players. Azarovi nosi 16. Odnosno, ne znam li Azarovi ili Azarovi. Pišite mi kako se zaista piše. Development plan ćemo dati posle. Has potential to be special, dakle, ja za novi. Broj 16 za njega. Mislim da čak i sad igramo bez development plana, da će se jako brzo razvijati igrači, ali dobro, to ćemo ostaviti svakako za narednu epizodu. Nikolić,
Što se tiče Nikolića, kit number 76 nosi Lazar Nikolić. Spajić nosi peticu. Spajić je broj 5. Kit number 5, evo ga. Dalje, Vigo je 13. Baš 42, Vigo je 13. Azarov se kaže. Nedeljković je 2. 49, znači najdalje moguće od 2. Kanga 8, Ivanić 7. Kanga 8, Ivanić 4 u stvari. Kanga je osmica. Ivanić je 4. Kataj je naša desetka. Biće zanimljivo kako će Kataj ulogu da ima ove sezone, to me zanima, nije puno igrao i bio je povređen. Srenić je 55. Srenić je 55, to je bilo blizu. Kangva je 20. Kangva nosi 20. Bukari je 30. Vladimir Lučić je 37. Stefan Mitrović je 80. Kažem, ovo radim da bi bio što realističniji doživljaj. 80, idemo. Pruceva nismo pravili, Mijailović je 33. To je bilo blizu. Mituljikić nismo ga pravili, Šljivić je 7. Dati takav broj tako mladom igraču. Šljivić je 7, Ado je 21. Ado je ovde klasičan zadnji vezni. 21 nosi Ado. Stamenić nosi 6. Stamenić beš ima sliku, je li tako? Evo ga. On nosi šesticu. Kabić 70. Kabić je uzo 70. I napadači Mijatović je 22. Odluto sam mislim, a Krasu je 17. I Ola Inka 14. Ali on je skroz gore, je listovan kao LM. Change kit number 14. Uf, odradili smo i ovaj posao. Dali smo sve igrače, izvinjavam se što u ovoj epizodi malo manje odgovaram na komentare, inače gledam da odgovorim na sve, međutim, jako je teško jer imao sam dosta ove administracije, morao sam napravim igrače, da ih dovedem, da sve, znači ludilo, tako da praštite što nisam bio toliko s vama na chatu, kad bude bilo više utakmice, nadam da ćemo više pričati. Tako da, eto. Idemo dalje, idemo na konferenciju i idemo da odigramo utakmicu. Evo ga, častili smo ovog našeg Baraka Bahara, podmladili smo ga jedno 10-15 godina. Da ste spremni za vaš prvi meč, reći ćemo ovo je jak tim. Dalje improvements overnight, da li možete završiti u gornjem polovini tabele, reći ćemo igrači su dovoljno dobri. I da li Kataj može zameniti Kovačevića, kao koji Kovačević? Reći ćemo, verujem u čoveka, naravno da verujem.
Okay guys, we're out of time. Koji ti je portugalski klub, najbolji portugalski klub, meni Sporting, tebi i zašto, ne znam, ja najviše volim Benfiku, u Portugalu navijam za Benfiku, jako su mi dopadljivi, tako da za mene Benfika. Idemo na meč, igramo protiv Alanya Spora, kažem, nije bitno, nema ovde sad nekih igrača, wow, da kažemo, to su dobro, Fedal, Fer, Leroy Fer, ako se sećate i Swansea, dobar igrač, Runarsson, golman Arsenala, Lusamba isto dobar igrač, ne znam ko je ovaj Pereira tačno, ali kažem, ovo je čisto testiramo ekipu. Dakle, evo, vidite kakva je naša postava. Stavit ćemo za sad sve da bude na default, samo da vidimo šta otprilike igramo. Sve je balance, stavit ćemo long ball, press in the box, stavit ćemo neka bude 5. Dakle, neću previše dirati ove taktike i sve, samo da vidimo da li igramo na ultimate-u. Hoću da igramo najteže mogućem. Game settings, ultimate, competitor mod je uključen, play speed difficulty je uključen, time smo zadovoljni, tako da idemo na utakmicu protiv Alanya Spora. Da odigramo jedan meč sa svim igračima Zvezde, igraćemo naravno sa prvom postavom, da vidimo kako smo mi to napravili, kako će to da izgleda. Ok, ovde je greška sa grafikom. Prva utakmica, Mijatović je 9 valjda, je luzo 9-ku Mijatović, a? Na sajtu piše 22. A možda nisu ažurirali sajt još uvek. Evo ga, sada ovde piše naravno Crvena Zvezda, tako će pisati na svim ovim grafikama, osim na tabeli mora piše Red Star. A ovde igramo long ball, nema veze, nek igramo long ball. Napravit ćemo i tu neku taktiku za narednu epizodu koju otprilike igra Bahar, koliko sam ja ukačio da on igra. 22 je Mijatović, ja mislim da je Mijatović 22, nešto je bilo da li će da uzme devetku, da li neće da uzme devetku, nisam ni sam pametan, ne znam šta nosi točno, nisam zapamtio. Na sajtu stoji 22. Ok, ajmo da pogledamo ovu grafiku, ako ima grafika u Turskoj ligi, nisam siguran. Možda čuvaju devetku za nekog, možda za Jovića, ko će ga znati. Eto, uspeli smo sve, čak ćemo i odigrati utakmicu, kažem Alanya Spor, definitivno kvalitetnija ekipa skoro od svih u našoj ligi, tako da, eto, imamo mečeve u rangu naše lige. Igramo na gostujućem terenu, mi smo napravili naš teren da što više liči na, evo ga Zagović sam napravio, ovo je Glazer, tu je iza Degenek. Evo vidite i našu postavu. Bukvalno ova naša postava. Ola Inka ili Ola Njinka? E, iskreno nisam ni ja sam, nisam siguran. Ne čuje se igrica. Morao sam da utišam igru. Sad ćemo vidimo što se zvuka tiče. Dakle, settings. Game settings. Audio. Stadium Ambience, evo stavit ćemo na 2, komentator da ćemo da izključimo. Evo neka bude 3, ako vam je preglasno vi mi recite, ako se ja ne čujem u odnosu na ambijent. Pa da krenemo lagano, dakle protiv Alanya Spora, previše zelen ovaj teren, ali dobro, malo ćemo da se naviknemo. Vama je u stvari lepo, evo sad gledam kako je kod vas, kod mene je malo previše zeleno. Mitrović ovde za Kangvu. Dubijamo, oduzima loptu. Kažem, nova mi je formacija, nova mi je sve, gledat ću da odigram što kvalitetniju utakmicu, ali vidjet ćemo koliko smo zapravo, ovde dobar pas za Hasana, Hasan, evo kreće i već gubimo 1-0 od Alanya, dobar pas je bio ovde, ispao je Mijailović ili nisam ni sam siguran, ili da, Mijailović mislim da nema dovoljno dobar positioning, ali otišao sam sa Zagovićem da pokrem i vodi Alanya sa 1-0. Dobro, nije lepo krenulo, ali bit će to dobro. Samo malo da se adaptiram, kažem ovu formaciju inače ne igram. Ovo igra Zvezda, treba mi malo, bit će mi potrebno vremena sigurno epizodu 2 da budem na potrebnom nivou. Da vidimo, tamo nam se otvara Bukari, traži ga Kraso, međutim, oduzeta mu je lopta, Dumbija. Za Lusambu. Pomeri malo facecam, ne mogu, mora da mi stoji ovde kako sad jeste. Hasan, malo su nam previše razmaknuti štoperi. Hasan brani ovde Glazer. Moramo pauzu, moramo da spojimo malo štopere, previše su daleko. Vidite, u obzirani će biti 30, igraćemo balanced, igraćemo ovde direct passing. Širinu napadu neka bude 55, eto nešto da promenimo. Previše su, to je bio problem malo pre, previše razmaknuta priča. Da vidimo ovde, sažimo Krasoa,
Kraso, lopta na stranu. Ivanić se lepo odvojio tamo, ide lopta za Ivanića, međutim uspeo ovde ovaj Rasul da mu da skoči ispred njega. Tačno se lepo odvojio bio od štopera. Karača. Pereira. Lopta za Lusambu. Kažem, borit ćemo se naravno za šampionsku titulu u Turskoj, to nam je cilj. Stamenić se vrati ovde da pomogne. Bukari. Kraso, ide lopta za Bukarija, koristit ćemo naravno njegovu brzinu. Kraso se lepo ubacuje, bit će pas za njega, međutim opet dobro ovde interveniše odbrana. Sad da ima ovde, postaćemo jedan centar šut na drugu stativu, tamo nema nikoga, Pereira skače. Ovo mi je čudan ovaj raspored igrača, moram definitivno se... Zašto mi Dragović uporno ide... Dragović mi ide previše u levu stranu, ne znam zašto. Stavit ćemo Mitrovića i... Previše široko pozadi. Previše široko pozadi, morat ću da se naviknem na ovu formaciju, instrukcije. Dakle, Mitrović, come back on defense, ovde je sve ok, Stamenić će biti stay back while attacking. I Bukari, come back on defense, moramo prosto da imamo tih pet, jer jednostavno ovako ne ide, jer su, mnogo su štoperi ovaj, daleko. Ali dobro, kažem, ovo je prvi meč, ovo je test meč, kažem, ova utakmica nam neće ništa presuditi. Ovo je čisto malo da vidimo kako izgleda ekipa na terenu i sve to. Moram da se naviknem na ovu formaciju, ipak igramo protiv Ultimeta. Nisam igrao nekoliko dana. Ne slažem opravdanje, ne treba gubimo odalanje 2-0, ali opet razumite i vi mene. Dumbija za Fehrata. Dobar ovde pas za Dumbiju, brani Glazer. Možda Mijailović nije baš najbolji sa Vernesom ovde za štopera. Možda ne bi bilo loše da stavimo Spajića u drugom poluvremenu, možda do toga. Zašto Mijailović nije klasičan štoper u igri. Da vidimo tamo Olenka, dobro da se reči, ali nije bio dobar pas ovde Ivanića. Hasan. Za Dumbiju. Igra Alanja kao Barsa. Tražimo ovde Bukarija. Šalje Bukari dobru loptu, ovde prolazi Kraso, ide Jean-Philippe Kraso, Kraso šutira, Kraso, evo ga. Sjajan pas Bukarija, preko glave, Kraso daje gol, smanjujemo na 2:1. Eto, čim smo vratili Bukarija i Micovića da se vraćaju u odbranu, što je neophodno u ovoj formaciji, prosto da nam ne bi Degenek, kako stoje Degenek i Dragović, ako se ne vraćaju u te krilne pozicije, oni odlaze ovako previše u stranu, ostaje samo Mijailović koji nema dobar defensive positioning, dosta ćemo patiti zbog toga, ali prosto u stvarnom životu je uspeo Glazer da ga pretvori u štopera, ne Glazer, nego uspeo je da ga pretvori u štopera ovaj Bahar. Ovde će biti malo teže. Lopta za Fehrata. Ja zapravo igram najviše sa pet pozadi formacije. Meta je ove godine 5-4-1 formacija, nju sam najviše igrao, ona mi je najpoznatija. Ali takođe 4-2-1, 4-2-2-2, 4-2-3-1 Dumbija, dobri ziblinzi ovde Dumbije, 3:1. Jednostavno, ovde sam ja bio na Jokiju, sad ćete vidjeti šta se desilo, dakle ovde sam ja bio na L2, uspeo je ovde da uradi takav zibling i da da gol, tako da 3:1. Nisam uspeo tu da se odbranim. Kako si pomerio Krasa, ide napred, samo na L1. Na L1 pošaljete igrača napred. Na R1 ga pozovete, evo sada, na primer, R1 sam stisao, da mi priđe Dragović. Ovde je Mijailović, pogledajte koliko je Mijailović van ove pozicije gde bi trebalo da bude. Dragović, šaljemo dugu loptu, tamo je Bukari. Kraso, čekamo Bukarija da prođe, prolazi ovde, ide Bukari u kazneni. Bukari, bit će za drugu stativu, evo ga šut, evo gola, Olinka, 3:2. 3:2. Sjajno smo sačekali Bukarija da prođe, Olinka je ušao u sredinu, bila je povratna, prošla to sve igrače i oba naša napadača se upisuju u strelce, eto samo odbranu da provalimo u ovoj formaciji, bit će to sve kako treba. Pozdrav Sjećko Miljanović. Protiv jačih ekipa ćemo verovatno igrati na krilnim pozicijama sa bekovima. Dok ćemo Bukarija i Micovića koristiti kao neke ofanzivne varijante.
Tako da računajte da ćemo, da ćemo protiv tipa Galate Fenerbahče igrati sa pet pozadi. Samo vidimo, ovde se sudario sa Rasulom Kraso. Lopta na stranu, Deginek i Fehrat u duelu. Ovaj Fehrat je dobar igrač. Da se završio 4 prema 1. Fehrat. Lopta za Liroja Fera. Karača. Odličan ovde Dragović. Imamo još minut ovde u poluvremenu da vidimo da li možemo da uradimo ovde kombinaciju. Da li će biti offside? Doći. Ipak mali offside. Malo sam okasnio s ovim, poslamo linku da srči, da probamo taj pas preko. I to će biti poluvreme, 3 prema 2, 2 šuta, 2 gola, efikasni smo, međutim odbranu moramo samo provalimo u ovoj formaciji. To definitivno, ovo ostalo sve deluje kako treba za sada. Ajmo da ubacimo Spajića za drugo poluvreme. Naprimjer Spajić da bude na ovoj poziciji, da vidimo kako će to izgledati. I takođe da probamo Kangu, umesto Kangve ovde. Eto, zamena za jedno slovo. Posle ćemo ispravamo i Kataija, kakav nam je in-game. Primit ćeš puno golova u karijeru. Da, vidit ćemo, kažem, igrat ćemo ovako ofanzivnije protiv ovakvih ekipa. Naravno da neće ni igrati full ofanzivno protiv u Ligi šampiona Bahara. Ovo je sad, Zvezda još uvijek nije imala, da kažemo, nekog protivnika po meri. Odnosno protivnika koji je dve klase bolji. Tipa Manchester City, ok, sa nama su sada egal Fenerbahče i Zenit, došli smo na taj nivo kao klub, ali dalje ima ekipa koje su miljama ispred nas i moramo biti toga svesni. Lopta za Liroja Fera, Karača i Dragović. Dragović ovde kupi ovo. Lopta za Mitrovića, nismo njega puno aktivirali. Mitrović, sažimo Ivanića, ovde ga šaljemo u trk. Ivanić dobija loptu, međutim nismo ovde sigurni u pas. Da vidimo da li tamo možemo Krasa da nađemo. Na drugoj strani je Bukari, međutim vratio se ovaj Balkovec. Kanga ovde najmože naravno dobio vazdušni duel. Fehrat. Ferhat u stvari. Sa ovim kontrole, da li mi je sve inače kako ja igram. Dakle, autoclearance off, to je u redu. Assisted. Low, probat ćemo directional, da vidimo da li će to da pomogne sa teklovima. I ovo ostalo inače sve ko što ja igram, da. Dobro. Hasan. Lopta za Lusambu, Lusamba, brani Glazer. Odličan ovde Glazer. Razmišljam da li krenem na njega, da li da pravim offside, ali rekao, ajde ostajemo na sredini, na kraju najgore rešenje. Lopta za Dragovića. Što je Dragović ovde? Znači, pozicioniranje igrača posle kornera. Meni uopšte nije jasno. Ide Dragović. Međutim, naravno da ovde ne može da istreči. Ivanić. Za Kangu. Lopta za Stamenića. Tražimo Krasoa. Olainka. Dobro ovde zadržava loptu. Da li možemo dupli pas? Olainka ovde blokiran. Kraso Fedal ovde izbacuje. Fedal, bivši štoper ekipe Betisa. Stamenić, lopta ovde za Olinku, međutim Runar, lopta je sad kod Runarsona. Balkovec. Ivan Cavaliero, eto još jedno poznato ime iz ekipe Fulama. Odličan ovde sa Spajićem čitamo. Uf, gubi loptu ovde Ivanić, nezgodno je ovde kad se vrate svi, nemamo kome da odložimo loptu napred. Jako nezgodna formacija za odbranu. Čekamo Krasoa tamo da prođe. Da li će proći? Prolazi Kraso. Biće povrat na Kraso. Pogrešio sam. Trebalo je s njim da idem do kraja, ali vidio sam da se Ivanić lepo otvara. Napravit ćemo izmene. Ući ću umesto njega Mijatović. Uf, minus 6. Uf, to nam nikako ne odgovara. Ostavit ćemo onda Krasoa, umesto Ivanića Kataj. I probat ćemo, nemamo više, možda Mijatovića da probamo, eto na levom krilu, da li može napravi razliku. Mada nije baš ni za levo krilo, ali ajde. Stavit ćemo ga tu. Da li može Azarovi to da odigra? Koliko ima? Minus 3. Stavit ćemo Azarovi, ajde da ga vidimo tu kakav je. Odnosno Azarova.
Pereira. Za Lusambu, lopta za Karaču. Lusamba, ima još 20 minuta, mogu ovde da se izvuku bodovi. Degenek dobar, obzirna stabilnija sa drugim štoperom, to definitivno, lopta za Mitrovića. Olenka, tražit ćemo tamo da nam prozrači Ivanić, ali ništa od toga. Mitrović, ide ovde pas za Ivanića, Ivanić, Olenka, tamo nam je Bukari sam. Bukari, međutim Balkovec, ovo je Balkovec igrač utakmice, sve duele je tu dobio. Cavalier, Rasul. Cavalier u stvari, uf, sad je problem, ovde ostaje Degenek, Hasan. Ali sjajan Degenek, još jedna lopta ovde prolazi, međutim dolazi do Glazera. Degenek. Lopta za Bukarija, vučit ćemo malo po ovoj strani. Čekamo Ivanića, ali otvara nam se tamo lepo Bukari. Ide Osman Bukari, vuče, koristimo to, Mirko Ivanić, Ivanić, Feral blokira. Zašto nam se Olinka nije pomerio u drugu stranu? To ne znam, Lusamba. Cavalero, Hasan. Reprezentativac Egipta ide, ali Degenek igra sjajno drugo poluvreme. Bukari. Posjećemo ga da treči, ali Balkovec još jednom. Balkovec ga igra ko Robertson. Ko Robertson u prajmu. Hasan. Karača ovde prolazi. Problem je, pravili smo faul, potencijalno to je promašaj, imali smo sreće. Šta mi je zašto Spajić ne igra kod Bahara? Iskreno, ne znam, očigledno mu se sviđa to što može da menja formaciju toku meča sa Mijailovićem, verovatno je to jedini razlog, jer je Spajić je klasičan štoper. 89. minut, da li možemo do boda u prvom kolu? Lopta za Olinku, Olinka, evo ga! Previše se povukla ekipa Alanje. Olinka daje gol, rezultat je 3-3, dolazimo do boda u prvom kolu. Koliko se povukla ekipa Alanje unazad, neverovatno, i to smo iskoristili, sjajan gol Olinke i eto, postiže drugi gol na ovom meču, iskoristili smo to, nisam verovao, nikad nisam vidio ovu animaciju odbrane. Da li možemo da uvatimo i poslednje? Da li ima vremena? Nisam vidio iza Balkovec. I to je to, 3-3. 3-3. Dobra utakmica, eto, zanimljiva za gledanje, videli ste ekipu na delu, naravno ima tu još dosta da se radi što se tiče taktike i što se tiče ono formacija, uvešćemo još dve, tri formacije, sigurno sa Zvezdom ćemo to detaljnije gledati u odnosu na sve. Što igraš u Turskoj ligi, ne u Srpskoj, Srpske lige nažalost nema u igri, tako da smo odlučili da igramo u Turskoj, Čet je to izglasao. Tako da, izvukli smo bod, eto, u prvom kolu, fina utakmica, ne znam zašto Kataju ovako kratka kosa u igri, ali dobro, ajde. Uglavnom, dobra epizoda za nas. Moja naredna epizoda je u četvrtak od 20 časova. U četvrtak nastavljamo, u četvrtak šta ćemo da uradimo? Prodat ćemo ostale igrače koji nisu kod nas u timu, idemo na Advance. Prodat ćemo dakle ove lažne igrače iz ovog iz tima. Dovešćemo potencijalna pojačanja, dakle Crvene zvezde, gde Zvezda još može se pojača, a možemo svakako. Dakle, uzeli smo prva tri boda. Šta imamo ovde u player chatu, Zagović je srećan i mi smo srećni sa njim. Razvit ćemo još malo formaciju i uzet ćemo još agenata, odnosno ovih, kako bih rekao, skauta. Postavit ćemo ih isto u Crnu Goru i u BiH, dakle, pošto ima dosta igrača poreklom iz Republike Srpske i naravno Crna Gora kao drugo. Republika Srpska i Crna Gora su najveći... da kažemo, mesta gde Crna Zvezda ima najviše skauta, sasvim logično, tako da će to biti druge dve zemlje, ne možemo tri puta stavimo Srbiju, tako da tu ćemo da se zaustavimo. U svakom slučaju, hvala svima koji ste bili tu, vidimo se u narednoj epizodi za dva dana, veliki pozdrav za sve, laku noć, uživajte i vidimo se za koji dan. Pozdrav za sve.